A kada dođe do svega toga što ste vi naveli kao indikatore, kao razloge, kao uzroke, zapravo je neophodno zvati vatrogasnu službu i možda će anketa koju ćemo sada da čujemo i vidimo sve nas iznenaditi. Pitanje je bilo da li znate broj vatrogasne službe? Ne, sad u sekundi ne. Ne znam, stvarno ne znam. 193. 193? E, da znam. A čekajte, ima ispred dvojke, nije ono 2193? Samo 193. Samo jedan, hvala vam na informaciji. Nažalost, znam, zato što mi je trebao 193, je li tako? Jeste. Tako da, baš mi je trebao pre jedno dve nedelje. Zapalila se jedna livada trava, neka suva, nešto i gorelo. I dok sam se ja setila, u stvari, kako da dođem do tog broja, ali setila sam se. A ste dobro završila? Na, jeste. To najvažnije. Sve je bilo super. 194. Sad sam ustala, malo pre nisam spavala. Tako da u trenutku sam zaboravila, ali inače znam otprilike, nego bilo mi je lakše da kažem da ne znam. 1.95. 93 valjda. Ne baš sasvim. Ne znam, ne znam. 1.93. 1.93. Pa dobro, znam da je tu negde. To je sad pomešan, promenjeno. 1.93. Sećam se da je bio nešto 9.1.1, tako nešto. Ne, nije, to je nije. U Americi. Ne znam, ne znam. Kako ne znam? 93, odnosno 193. Kraju smo dobili jedan tačan odgovor, zapravo ovaj posljednji gospodin anketiran ima. Vas iznenađuje ovaj gospodin Jovičić ovo? Naravno da me iznenađuje. Ja sam mislio da će mnogo veći broj naših sugrađana da zna dobro poznat broj telefona 193.